Maja je došla po turu komplimenata, kad neko nije na njenoj strani, odmah drama. Zvezdane, hajde da čujemo tebe. Jel moguće da je Maju toliko pogodilo to što si ti hteo novu koku da nađeš Bilalu? Bilalu? Ma nije, nije. Odmah si izdajica, nisi više. Ne, da, njega voliš više. Da, njega volim više. Nema, to bez veze smo stajali ja i Bilal. Ovaj, u tim nekim trenucima kad je on nije znao šta je, kažem da nađe neku novu devojku, to ovako, mislim. Ona kaže da sam dobro to njemu rekao. Mm-hmm. Složila se s tim. Sad ona, znaš kako, ona se složi 15 minuta, posle se ne složi i tako dalje. Mm-hmm. Zavisi od nje. Od raspoloženja. Mm-hmm. To je što se toga tiče. Zato. Jel treba Bilal da nađe novu koku ili ne? Mene pitaš ili nju? Tebe, aha, tebe. Mene. Pa, mislim da bi, da moje vreme da vidiš, da krene u potragu. A viš, to je sad to. Sad ne valjaš ovo što sam rekao. Jel treba ili ne treba? Pa tebe je pitala, nije pitala. Pa dobro, ja sad tebe pitam. Kako ti to mene pitaš? Lepo pitate, čove. Jel treba, jel treba ili ne treba? Jel sme? Sme. Što ne, jel sme, jel treba? Pa to je već na njemu, da li on osjeća ili ne osjeća. A, dobro. Znači da nešto, da ovo moja sugestija je nebitna tu. On ako hoće, on će naći, ako neće, on neće, šta sad. I kakav bi onda scenario bio? Šta ti misliš? Ti kao posmatrač. Letelo bi perje. Pa to bi bilo zanimljivo. Mm-hmm. Tu bi vidjeli možda Majina prava osjećanja. Mm-hmm. Jo. Ivana, mogu ja? Šta sad ja? Eto. Dobro, jel misliš da Maji samo treba da, kako se kaže, da se ide kontra niz dlaku da bi eto ona... Pa nije, ona traži da ideš uz. Aha. Sad Jovanova... Znači, Majo, i ti si koka. Očigledno, da. Koka mora da nađe drugu koku. To je rekao znači, Zvezdan. Ti si koka. Ja ne verujem da Zvezdan misli da sam ja koka. Zvezdane, jel ti misliš šta ni? Pa da tako, sam ja koka. Se, u prevodu ti je to. Kako me to pitaš? A Zvezdane? Lepo te pitaš. Kako me to pitaš? Jer je rekao, ako si ti devojka ili ne znam, simpatija, mogo je da kaže... Ne, Zekija da pita, pošto je Zekija to izjavio. Ja, nađi, ja ne znam da sam nađi drugu koku. Devojku. Ali ti si rekao, nađi ribu. Drugu koku. Ne, ribu znači, sam ja rekao. Ti si koka, treba da nađe drugu koku. Ne, nisam koku rekao. Pitaj ga, Majo, pitaj. Ne, čekaj, Majo. Ne. A znate li vi kad je on meni to pričao da nađem drugu? Kada? Kad je ušla ova nova. Tad je Maja već haos počela praviti. I počela prilaziti. Tako da to je odgovor na pitanje da nađem novu. Ne znam šta da kažem, majke mi, mene ovo stvarno, ovi subjektivni ljudi koji eto, komentarišu to je tako bilo. Nasuprot mene, ne kažem to za Zvezdana. Protiv tebe, Majo, šta je tebi? Protiv mene, pa nisam ja glupa, nemoj ti mi meni te tebe, ja pričici, kažem, te forice. Koka, e, ja pitan, ne, a vi ste drugovi. Zvezdane, da li ti misliš da sam ja koka? Ne. Pa ne, a drugovi ste. Ali nema, ali nije, mislim da, jesam rekao koku? Ne. Ne, ja sam njemu, a nije bila koka. Ljudi, je bilo Milan pitanje ovako rekao, nađi, od Milana. Bilo je. Jel tako? Milan, evo. A? Evo, Milana potvrđuje. Ne, da jeste, ali ja znam da nisam rekao tako. Za dobro, možda ajde kao. Setio bi se Bilal. Pa kaže se dobro. Ba dobro, ne, ali nije ili ribu ili nešto. Ništa loše, nego kažem, drugovi su, šta? Znači ti savjetuješ Zvezdana Bilala da nađe novu da vidimo Majina prava osjećanja. A ne bi on sve sad. Pa da imam foru. I posle mi ludi. Mala Zvezdane, Mikice, hajde da čujemo tebe. I ti si deo kriznog štaba, što kaže Milan. Pa jesam negde. Odmoram kažem da ću i Maju i kad ne bude u pravu da ću je negde stati za nje braniti, ali ne znam koliko je Maja u svim tim vezama stvarno da nije cvećka i da ona recimo ja koliko pamtim samo to sa Janjušem, sa Carem nisam stvarno ispratio. Bolje. Bolje, da, ali Maja uopšte nije cvećka. Sad koliko je stvarno ona u toj vezi i verna da ne vara muškarci, jer ona tvrdi da nije do nje u svojoj toj priči, da je u stvari do Cara ili do ovih, da su oni švaleri i nađu uvijek te muškarce koji... Onda je u tebi problem ako ti ne možeš da zadržiš momka negde da ne vara. Ali ako su oni u biti takvi, onda, znaš, onda tražiš takve frajeri, onda je odmah tu problem. Maju Podujić i Dugo, evo ja ću reći, tražila lojalnost od svakog muškarca i uvijek si ti pravila haos tek nakon njihove... Ajde, kažem, izdaje. Tako ali... je, tako je. Švrljanja. Pa da li to pogledi, da li nešto? Apsolutno. Ali Maja još nije doživjela u realitiju. Barem da joj neko bude lojalan 100%. Jeste da vidimo, ili bi ti ispoštovala njega? Jeste čorba. Ali evo Zorica... Mogla... Čorba, e, prema njega si bilo... Ali evo Zorica mi kaže da je Maja opravo... verna u tim nekim vezama, da nije varala. Tako da, Maja je verna, što se mene tiče, ja sam stojim iza nje i jedva čekam da stvarno nađe nekog frajera. Ja volim Mikicu, Mikica je mnogo dobri. Nemoj na to. A volim Zvezdana, da, samo ne samo ovo je baš toliko, pošto će kaže ono da sam zaljubljena. A ne, stvarno, šta? Ne, lepa si.
Hvala, Zveki. Ali šalim se. Ne, stvarno, ja volim njih i Zvezdana i Mikicu. I, jako su dobri ljudi. Absolutno. I onako imaju životno iskustvo i volim sa njima da pričam. Međutim, eto, odmah se ispostavi nešto kao Maja zaljubena ovo. Znaš, ali meni to ne smeta jer ja znam moje namere. Ko je rekao da si i kakav odnos imam prema tome. Ovo, i više volim da popričam s nekim ko je takav dobar čovjek kad prepoznam dobru nameru, nego da slušam tu savete od ne znam kakvih ljudi, a kezi mi se u lice, a kod ja ne znam što je u njihovoj glavi i kako mišljenje zapravo imaju o meni. Sve ja vrlo dobro znam, samo polako mislim, tek smo počeli šta, lagano. Dobro, okej, Sanja, hajde čujemo tebe, javila si. Pa da, Miki me sada ućutkivao, ali nebitno koliko poštoje Miki, ja moram da prokomentarišem onako kako ja vidim. A čim mi je pokazivao da ćutim, znači da on zna šta ja mislim i da vidim ispravno. Ne, Mari, moraš da stavno nešto ti komentarišem. Ovako, Ivana, ne radi se ovdje o tome da Maju pogađa to što je on rekao Bilalu da traži novu koku, nego što Maju kopka zašto je to baš Zvezdan rekao. Jer koliko se sjećamo, vi znate svi, mislim, tačnije gledaoci, pamte šta sam ja rekla pre tri nedelje kad su oni bili u izolaciji. I kakve su bile moje nominacije. Ja i dalje stojim po tom mišljenju. Pri tom mišljenju to će se ispostaviti na kraju da je tačno. Znači, Maju ne zanima da li će Bilal da nađe novu koku ili ne, nego Maju zanima zašto je Zvezdan to rekao baš za nju. I zašto je rekao Bilalu? Da, tako je. Možeš ti da Zorice klimaš glavom koliko hoćeš, mene to neće... Dobro, imaš svoje mišljenje, drugačije. Pa i ti si imala to mišljenje kad si ih poslala da se pipkaju. A to što su čelice bile unutra pa do pipkanja nije došlo, to je već neka druga stvar. Ne, Sanja, ja sam dala lepo obrazloženje zašto sam ih postavila za potrčke, baš na nominaciji, tako je. Pa dobro. Tada su bile pčele, tako da nisu ispoštovali to da budu potrčci, ali bit će prilike, sigurno će ih postaviti neko opet. Znači, to je poenta priče, da ne zanima Maju to što on rekao Bilalu i opet je, se ponavlja priča kao i sa Markom, da ona traži za animaciju da bi te svoje emocije skrenula na neku drugu stranu i da ne bi razmišljala o tome. Toliko od mene, a gledaoci ja, procene sami. Ovo nije prvi put, da stvarno, ne sad što sam i sa Zvezdanom dobar i da ovako odnosi ja sa Majom. Ovo nije prvi put da komentarišemo Zvezdan i ja. Određene za drugoga, pogotovo Maju. Ma uvek, smo... dobro, ono dođe da, da baš ne, ne, ne da traži od nas, da bi mi nešto hvalili, ali smo stvarno komentaristi, da je naše mišljenje da je stvarno za druga da bi dala sve, da bi za druga ne znam šta učinila, tu ali da je za... Pa dobro, mi smo svi to, ali nismo komentarisali, ali, ja ali tu negde iz... nisam završio misao. Nisam završio misao. A ne, ne, na ovo što si rekla da Maju kopka to, Zvezdan negde, ako je već tako video da ona za druga, donekle će i zaštititi i reći joj stvarno šta misli da li šta treba. Iz toga je on to rekao. A šta Maja ne vrtu... Pa je zaštitio nju tako što je tišao i rekao Bilalu da traži novu koku. Pa ne, ali ti, ja ti govorim da je on... To je benigno, to je takav benigno neka bez obzira što moja, misli, moja, kako se zove, pa dobro, moj savjet, ali... Pa nije benignan savjet i ne bi pa bila jeste. Spomenuo prvo u toku emisije, pa, zato pa ne bi bilo evo, pitanje benigna... gledalca, pa ne bi bio ovaj klip. Da. To što mi ovdje nemamo uvid 24 časa šta se dešava u kom ćošku, ne znači da nam gledalci ne nagoveštavaju šta se krije iz Sanja. Kukovi. Evo, Sanja, sad ću vi samo još jedan... Vi pričate šta vi vidite. Ivana, samo još jedan detalj. Evo, on je rekao... Ne, evo sad ću ti reći, Bilal, da li sam ti... Pa nemoj meni govoriti. Ti pričaj gledalci, ja sam gledalci... Ti sad kao da si ti novinarka, pa sad ne smijem da se obratim i gledalci mi te... Pa ne, nego ćeš ti sad da se raspravljaš... Ne, ne raspravljam se, evo, hoću da ti kažem šta sam ja rekao. Evo, ja slušam komentare ljudi koji se... Evo, pa pusti mi da... A što mi ne daš, ti ko sad Ivan Marinković, ne daš nikom ništa da kaže. Pa pusti da neko kaže. To kao Ivan. Bilale, da li sam ti rekao, dođi samo sekund. Evo, Ivana, on je rekao Bilalu da nađe drugu koku. Ja sam Bilalu rekao na samom startu... Maja. Ja sam Bilalu rekao, ne treba ti to. Evo da znaš, kad je počeo s njom se druži, šta sam ti rekao, molim te, sam rekao, ne treba ti to, šta će ti to, sam ti to rekao? A čije je mišljenje? Od Mikija! Od Mikija! Od Mikija mišljenje! Pa ja sam isto ne... Isto rodiš ti pričaš u Zvezdanovo ime i ti ne te braniš od... Šta pričaš, Ivane? Ustani pa sad reci, ne znam zašto, ali samo...